prošlom tipu sam otvorio 10 najskupljih kutija i dobio Desert Hydru od 2000 dolara. Danas otvaram 50 najjeftinijih kutija iz novog eventa na Hellcase. To je negde oko 150 dolara, ali vidjet ćemo da li možemo da dobijemo možda neki skupi skin ili barem da izvučemo neki profit. I ukoliko ste novi, like, subscribe, znate već kako ide, ja neću previše da dužim, nego ćemo odmah da se bacimo na otvaranje kutija. U opisu ovog klipa imate promo kod REMA koji možete da iskoristite da se registrujete preko mog linka, dobijate 10% depozit bonusa i 70 centi i naravno možete da iskoristite tih 70 centi da se kockate na sajtu, otvorite neku kutiju, ima dosta tu za 50, za 70, pa da vidite šta možete da dobijete, uđite u neki case battle, to je možda čak i bolja opcija. Ja neću previše da dužim, nego da se mi bacimo odmah na otvoranje. Ej! Ovako, imamo ovu kutiju, Spring Sampler, otvorit ćemo, jel te, 5 u isto vreme, 10 puta 50 ovih kutija. Jedna košta 3 dolara, tako da ukoliko želite možete i vi da probate. Imamo tu neke skinove, imamo ovaj Neonoir, Sputnik, what? Ovo nisam znao ni da postoji, čak je 16% šansa, ok. Neonoir AVP. Ima tu nešto što može da se dobije, naravno ne može ovdje da vam se padne neki bolestan skin, s obzirom da kutija košta 3 dolara, ali da vidimo, otvorit ćemo 5 u isto vreme. Ovo ne znam gde da gledam. Ne znam gde da gledam, ali braćo moja, ovde je ludnica i dobili smo nula. Otvorili smo, znači, ovo, a dobili smo praktično ništa, 12 dolara za 15, ok, 3 dolara minus. Možda će nekak sljedeća da nas povadi, koliko je njih prošlo ovde, ne mogu ništa da vidim. Chromatic Aberration, dobro, ovo ono, dobro, ovde još gore. Za sada iz ovih 10 nije baš najidealnije, ali dobro, šta je tu je. Idemo na 15. Da li možemo nešto da dobijemo? Brm, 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 brm. Desolate Space MK, ok, Roll Cage, Chromatic, ovo može da bude možda plus, nije ni dalje plus. Dolar i nešto, ali nije neki veliki minus svakako za sada. Idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje. Bam, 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 Neonoir AVP je prošao, Chromatic, Steel Disruption i mislim da je ovde isto, braćo moja. Ovde je čak profit, da vidimo šta je tu, Steel Disruption, Stat Track Factory New, okej. To nas je malo povadilo, tako da smo malo u minusu, idemo na broj 25, da vidimo koliko će da nas možda Battlestar, prošlo je Battlestar, dosta ovih Chromatic Aberration Galera dobijamo. Ali veoma veliki minus, s obzirom da je LT 9 dolara. 30 kutija za sada otvoreno. Profit nije tu, profit definitivno nije tu, ali šta da se radi. I ovde opet minus. Nismo, ne prolazimo nešto najbolje iz ove najjeftinije kutije. Ali kapiram da treba dosta sreće imati, LT, da prođeš i ovde dobro. Chromatic Aberration, Battlestar, prošli smo pored toga, Roll Cage, ovde možda neki plus. Nećemo ni ovde na 35, da vidimo na 40 otvorenih. Da li može nešto da se pecne, 40, ne može ništa, barem tako deluje. Možda nešto Star Trek, 10 dolara tačno. Na 45! Možda može. Na 40, pored Neonoira smo prošli i osvojili smo 8 dolara. Ovo baš loše prolazi, moram da priznam. Ali baš loše. I da vidimo na 50. kutiji. 5 Monkey Business, ok, neka teka. Ovo možda bude profit. Ali jeste. I to Glock Star Trek nas je povadio, naravno i Monkey Business, 20 dolara, boga mi, nije loše, ali mislim da smo i dalje u minusu, kliknut ćemo na moj profil i da vidimo, pa dosta tu ima, jel te, skinova koji nisu baš kako treba, dobro, sve kad ukupimo, ovde mislim piše 2700, 2500,
sam ja mislim bio ili 2400, znači mislim da je 2500, $200 plus, a dali smo 150. Nemoguće da smo u plusu. Ne, nismo u plusu. Možda sam imao više ovde. Ali nismo u plusu, definitivno. Ova kutija, ovo otvaranje nije bilo baš najbolje, moram da priznam. Nekako, ove najjeftinije kutije nikad nešto ne daju previše profita. Mislim da je tu napravljeno ono čisto da budeš tu negde na nuli, otvaraš, pa ako nešto izvučeš, tipa Neonoir, neki Glock ili nešto, pa se vratiš, ali da. Ne deluje mi nešto da je najbolja kutija za otvaranje, ovako, najiskrenije. Ali novi event je tu, ko zna, možda vi imate više sreće nego ja. Probajte, šta da vam kažem. Iskreno se i nadam da ćete imati više sreće nego ja, a mi nećemo mnogo da dužimo ovaj klip, jer baš sam onako malo, ne znam, prošao me hype. Kad ovako ne otvoriš ništa, baš će nekako, ali pokušali smo, nije da nismo pokušali, ali šta da se radi, kad ne možeš, ne možeš, i to je to. Vi kao što znate, nastavite da gledate da moje nastavite, gledate da meče, samo nastavite da fragujete, mi se vidimo u nekom sledećih klipova, pa možda opet dobijemo neki profit, znate već. Ćao!